Ima dosta tih scena i tih akcionih. Ja lično sam uživao radeći na njima. Meni je to zabavno. Meni je zabavno da je van uobičajenog. Svako može da prevarne auto. Ludilo. Ne, baš je bilo dobro. Jedna od dragocenosti ove serije to je da će ljudi videti zaista neka najnovija lica i mislim da su gotovo bez izuzetka svi opravdali očekivanje i da su odlični i deluju vrlo uzbudljivo i autentično na ekranu.